Sada imamo tužilaštvo za organizovani kriminal koje je izvan redovnog sistema. Ono bi trebalo da postane posebno odeljenje kada govorimo o integrisanom modelu. Ponovo se pozivam i na Evropsku uniju, na njihove izveštaje, na izveštaje GRECO-a. Beležimo već dugi niz godina zastoj u borbi protiv korupcije, gde nemamo adekvatne odgovore institucija koje su nadležne, a to je to tužilaštvo. Inače, 2018. kada smo radili prve verzije ustavnih amandmana, bilo je i otvoreno pitanje mreže sudova i tužilaštava. I tada je već otvoreno pitanje da li je neophodno, da li je potrebno da imamo specijalizovano tužilaštvo za organizovani kriminal, za ratne zločine. Zato što smo već tada imali posebno odeljenja za borbu protiv korupcije u 4 tužilaštva u Srbiji. 70% zemalja Evropske unije ima taj integrisani model, gde vam je to u okviru redovnog sistema. Model koji mi inače imamo, tada se i to zaključilo, još 2018. je prilagođeniji velikim zemljama, jakim zemljama, ekonomijama i sa velikim brojem ljudi. Da li je reč o pokušaju, o najavi disciplinovanja tužilaštva? To je ono što se postavlja. Ne.